E adesso dobrodošli u sve novi video na kanalu i ovaj video će biti malo duži, međutim ne pravim ga za džabe, ovo će bude specijalna stvar zato što pravimo TechZdravove za naš login i registar. Danas ćemo samo raditi registar TechZdrav, login ćete vidjeti kako sam radio registar pa ćete login moći sami da napravite. E sad svakako do ovoga jest to što ćemo ostaviti ovaj TechZdrav editor u deskripciji i kada ga skinete ovo ubacite u vaš GTA folder. Znači obavezno, inače vam neće raditi kako treba. Tako da to je to. E sada idemo, kada pokrenemo ovaj naš server, idemo da uđemo na njega. Zanemarite moje ime. Tako je kako je. Testirao sam neke stvari, uglavnom sada ćemo da uđemo i da napravimo naš tech zdrav. E sada ja sam već isplanirao kako će ovo da izgleda. I možda dodam neke, ne da kažem animacije, ali čisto neke stvari u ovaj tech zdrave, sada vidjet ćemo to još. Tako da, evo nas, e sada, ja sam zamislio da to ima neku pozadinu da ne bude providan tech zdrave. Tako da, ići ćemo, ovako, idemo kod crta itd. I idemo F7 dva puta, stisnemo da isključimo chat, idemo da napravimo novi projekat koji će se zove Register TechZdrav. I to je to. I sada idemo da napravimo novi TechZdrav. Idemo da dodamo određenu boju. Da vidimo ovako preko celog ekrana. Ovo poziciju da pomerimo. Još da ga raširimo za svaki slučaj da pokrije sve uglove. Ne vezu što je veće od ekrana, neće smetati nikome to. I size mi treba tako preko celog ekrana. E sad nećemo da nam blješti bela boja kada uđemo na server da ljudi oslepe. Nego ćemo da uzmemo boju, neku od pre-made boja, light blue, sigurno neću koristiti. Ja sam koristio ovu silver boju, mada može i grey boja da se koristi, ona je malo tamnija, ali mi ne paše da bude tamnija, malo svetlija boja neka bude i mislim da će ovo biti ok. E sad idemo, napravimo novi tech zdrav, običan tech zdrav, koji će biti alignovan ka centru. I tekst će biti Perfect Crime, naravno. Idemo sada stavimo primjer ovaj font. I mogli bi boju narandžastu, odlučio sam da temu celog servera promenim u narandžastu boju, nekako mi se više sviđa. Tako da idemo i sad imam malo da ovaj tekst namestim, izgleda normalnije, tako. I idemo pozicija da ga stavimo ovde gore na sredinu. Valjda je ovo negde blizu sredini, šta da kažem. Idemo sada novi tekst zdrav. Isto normalan tech zdrav i on će da bude v1.0 će da piše na njemu i on će da bude ovaj font i njega ćemo stavimo bude crvena boja, odnosno brown neka bude i isključit ćemo mu shadow, tako. I idemo letter size da ga umanjimo, tako, idemo pozicija, stavimo ga tu. I to je to. E sada napravili smo gore natpis, tako da ja sam razmišljao da mi na ekranu ovdje imamo jedan panel za registraciju, ovdje biramo skin i to je to. Tako da sada ćemo napravimo ovdje panel nešto za registraciju, idemo napravimo novi tekst rav koji će biti providni boks. Napravit ćemo ga da bude otprilike ovako velik. Ovako mislim da će biti ok. I to je to. E sad idemo opet da napravimo novi tekst rav. Običan, da ga stavimo negdje tu, stavimo da bude alignovan na centar i neka na njemu piše registracija. I njemu ćemo isto stavimo ovaj normalan font i boju na narandžastu. Tako. I sada ćemo da ga pomerimo tako tu negdje bude ucentriran, otprilike ucentriran i da bude tu na ovom panelu. I idemo da dodajemo stvari, na primjer prva stvar koja će nam trebati jeste box u koji ćemo ukucati šifru, tako da idemo da dodamo jedan box, tako, koji nam baš i nije nešto na sredini, ali sada ćemo da ga namestimo i da ga stavimo na primjer ovde. Možda, evo ako tu. Sad vidim da mi ova registracija nije u sredini, tako da malo ćemo registraciju da pomerimo ulevo. Mada ok je ovo, mislim,
Ne znam, na ivici monitora mi moram da gledam u dva monitora dok ovo radim i onda mi je malo čudno. Ne, nego nam ovo nije u centru. Tako, e sada jest. Okej, okay. E sada, ovaj box ćemo staviti da bude selectable, pošto moramo ga staviti da bude selectable ako želimo da možemo kliknemo na njega i unosimo šifru. Tako da, idemo sada napravimo opet novi text drive. Stavimo ga tu negde u sredinu. Idemo se line na centar, nazvat ćemo ga šifra. I stavit ćemo isto ovaj fancy text. Ostavit ćemo bude bela boja. Međutim, veličinu ćemo smanjimo na ovako. I poziciju ćemo stavimo ovde. E tako. To bi trebalo da neka sredina otprilike. Tako da to je to. Možda bih mogao još malo da ga dignem ka gore, pošto ću ovdje da nam dođu one ivice. Vidjet ćete sada kakve ivice. Da, onda bih morao i registraciju malko da spustim ka dole. Samo malo, tako. Da paše kasnije. I to je to. E sada, šta nam još treba? Treba nam država, treba nam pol i... Skin ćemo ovdje, biramo. Tako da, idemo ovdje za izbor države, ćemo isto napravimo jedan box. Po mogućnosti iste veličine. Tako da to će biti pa otprilike tako box. I sada, zaboravio sam da napravim još jedan normalan text draw koji će biti ovde. Center alignment. I neka njegov tekst budu tačke. Otprilike 8 tačaka, to vam kao reprezentuje šifru koju smo uneli. I neka boja bude crna. Shadow isključen. Pošto nam shadow ne treba. Letter size ćemo da povećamo. Na otprilike tako. Idemo poziciju da ga dignemo gore. I to je to. I sad kad ukucamo šifru pojavit će se ovoliko ovih kao tačkica koliko smo uneli karaktera u šifru. Mogao bih ja to malo da suzim, da ne izgleda ovako baš glupavo, tako. Ovde, što se tiče države, tu ćemo da stavimo... Ovako ćemo da stavimo ovo, e sada stavit ćemo natpis gore, naravno, natpis nam treba, na kom će piše država. I stavit ćemo alignment na centar, stavit ćemo ovaj font. Promijenit ćemo mu poziciju na ovde i stavit ćemo letter size, otprilike bude kao i onaj za šifru gore. Tako da to je otprilike ovako, malo još manje, tako. I idemo da mu promijenimo poziciju na dole, otprilike tu. I sad šta je fora kod ovog za državu, prvo fora je da ga malo pomerim nazad. Malo ka vamo, tako. Sad kod ovog zadržavu je fora što ćemo napraviti dva dugmeta. Znači nećemo staviti da ovaj veliki box bude da se selektuje, nego ćemo staviti dva dugmeta. Jedno dugme ćemo napraviti da bude ovde i drugo dugme da bude ovde. E sada, mislim, mogu bi da napravim to od preview modela. E sada, ne znam kakve preview modele imamo na netu, sad ću baš da vidim šta bih mogao da iskoristim za to. Samp ROID. Ovdje imamo neke strelice, mogla bi ovo da posloži strelice, na primjer 19134. Sad ćemo to da iskoristimo, znači idemo u manage, napravimo novi text draw, ovdje će bude takav strelice. I rekli smo 19134, tako, a zoom ćemo da stavimo na 1 i rotacija, ali ne vidim baš kako izgleda, čekaj na 2 da stavim zoom, šta je ovo, o bože dragi, na tačka 5 ako bih stavio zoom, aha, okej, okay, sad ja bih trebao ovo da zarotira neko, mislim da ovo strelica neće, on će se koristi. Ma nema veze, neće se igram s ovim stvarima. Nego ću da dodam jednu... Jednu... Puh, ne znam da li...
Ne znam šta da stavim, baš me zanima, baš sam ostao bez ideja onako. Mogu bih 19131 da stavim, to je okruglo. To bi možda moglo posluži. Evo ovako ćemo stavimo i stavit ćemo 19131. Tako. E sad ja koliko vidim, mi smo u sredini ovog objekta, onda ako bih zoom outovao, na primjer ako bih stavio na 1, da. I sada rotacija Z, ako bih stavio na 90 stepeni, evo ga, e ovo nije loše. E sada bilo bi lijepo da ja mogu boju ovoga da promenim, mislim da ne mogu, jel tako, tako je naravno. E pa mogu. A to će bude malo teže nego što sam mislio, zato što, kao što vidite, kada menjamo boju, boja se praktično ne menja. Tako da probat ćemo, stavimo na narandžasto, ovo i nije baš narandžasto, još uvijek vuče na zelenu. Ako bi stavio crnu, ovo bi ostao kao crni krug. Stavio na crvenu. Ne znam što da kažem, može i da ostane crvena što se mene tiče, neće smetati ovdje. E sada, prije svega moramo letter size malo da čačkamo. Tako. Ako se ne varam, pre pozicije moramo tačkamo size, letter size, pa tek onda možemo poziciju, pošto će nam se onda pokvariti ovaj tekst draw koji smo pravili. Sada ako odemo na poziciju, da, evo ako mijenjamo poziciju neće se ništa dešavati, tako da dobro. E sad ćemo size malo da mu smanjimo, ne baš toliko, ne znam što se ne vidi objekat kada se mijenja veličina, ali nema veze, evo ga, napravili smo ga. Tako. Stavit ćemo tu, otprilike, može tako. Možda malo size da podesimo ovako, i tu je to. Mislim da je ovo ok, stavit ćemo da bude selectable, i to je to. E sad napravit ćemo još jedan ovakav box, tako, idemo image, idemo 19131 i idemo boja neka bude maroon i idemo rotacija Z neka bude minus 90 kod ovog i naravno zoom na 1, e tako. I sada malo mu letter size čačnemo, tako, malo mu size podesimo, malo je veći od ovog kako vidim, tako. Stavimo da je selectable, idemo u poziciju da mu promijenimo skroz ovdje. I evo sada se tek vidi koliko zapravo nije ovo u centru, tako da to ćemo pomeriti. Ili jednostavno možemo to da riješimo ovako, idemo na use box i idemo size i malo ga ovako proširimo i to je to. I sada mogu da izaberem ovaj drugi text draw. Nijem poziciju i da ga pomerim ovamo, još malo bi morao, tako, još malo, a ne baš toliko. Ajde da kažemo da je ovo ok, iako nije, ali nema veze. Znači, evo stavit ćemo da je nekoga ovako i idemo opet ovaj use box da proširimo malo na ovu stranu. Znači ovo je jako pipav posao, morate biti precizni, ali evo ga. I ovo smo stavili da je selectable naravno i to je to. E sada idemo posljednje, to je pol. Tu ćemo da stavimo. Ovako idemo. Ne, u stvari ne možemo odmah pol da pravimo, jer prvo nismo stavili ovdje tekst države koje će bude. Tako da idemo, neka bude centriran tekst drav, neka bude boja crna. I naravno stavit ćemo da nema shadow. Tako. Font. Realno ne znam da li da menjamo, ali ne, sad promijenit ćemo ga i malo da smanjimo tekst. I da ga pozicioniramo ovdje. Neka na tekstu piše tekst u ime države i to je to. I posljednji deo koji pravimo je pol i onda ćemo ovdje napravimo za skin i to je to.
E sad, interactable stavite samo ove koje ja stavim, znači nemojte sve njih stavljati, nego samo ove koje ja stavim, to je bitno da uradite tako. I to je to. E sada, idemo za biranje pola da napravimo, tako da idemo, novi tekst, draw, white box. Ovo treba da bude širina, i ovo treba da bude otprilike ovako. Ajde da kažemo da je ovo to, mada... Neka bude da je ovako, pa ako ne bude odgovaralo, menjat ćemo. Uglavnom idemo na poziciju da ga spustimo dole. Još. Tako, negdje tu. Sad idemo na size. Idemo malo da ga proširimo. Da se poklapa i to je to. I idemo da napravimo iste ove dugmiće kao što smo i ovde. Tako da idemo, stvari je prvo da napravimo tekst koji će piše iznad. Znači idemo centar, idemo pol. Zaberemo ovo, idemo letter size. Da bude otprilike veličine kao i ono tamo. Idemo poziciju pa ćemo vidjeti za veličinu kako ćemo i šta ćemo. Odlično je ovako. I sad dignemo ga malo još ka gore i to je to. I sad ćemo napraviti opet dva dugmeta. Tako neka bude veličina. 1.9.1.3.1 1 90 color maroon i to je to. Letter size promenimo, promenimo mu pravu veličinu. Na pozicija idemo da ga povučemo ovdje. Tu negde. Sad ćemo da mu promenimo veličinu, naravno, pošto je širije nego onaj gore. Mislim da je ovo ok, ovako da bude. Evo poziciju, samo malo da mu izmenimo još. Tako, prilike tu. Mislim da bi trebalo malo niže da ide, a ne toliko niže. I to je to. I malo kao ovamo. Tako. E, ovo bi trebalo da je valjda ok, nisam baš siguran. Ali neću više zameram sebi jer ovo sve se ručno radi, bit će teško. I ovo je svakako example, pravim samo, znači ne pravim ništa sad specijalno da je za neko takmičenje, nego je ono, samo da vam pokažem kako će da funkcioniše ovo. Tako da idemo na zoom 1, idemo na rotacija minus 90 i ovo ćemo ovako da stavimo. I da, naravno, ova dva moramo staviti da su selectable. Tako. I to je to. I da, naravno, treba da ubacimo i tekst u sredinu. Na kojem će piše koji je igrač pol. Imamo shadow, da isključimo shadow. Imamo boja, neka bude crna. Evo napišemo. Tako. Idemo da ga alignujemo, idemo da mu podesimo veličinu. I idemo da mu promenimo poziciju ovdje i to je to. I ovo smo napravili. E sad ne znam da li trebamo još nešto da biramo. Neću ovdje sigurno staviti da se bira skin pošto nije nam potrebno. A mogu bi da napravim samo još dugme registracije i to je to. I onda da napravim one ivice koje sam rekao da ćemo napraviti da ovo izgleda lepše. I mislim da je to to. Samo ove tačkice me nešto nerviraju, kao što možete vidjeti kao da imaju shadow, a nemaju shadow. Jako su mutne, to me jako nervira. Međutim, možemo da stavimo evo ovako da izgledaju šta da im radim. Ovaj outline je isto užasan, tako da ostavit ćemo ga kako je bio. Tako. To nije selectable.
Tako da ostavit ćemo tako kako jeste. Letter size neću da diram, ništa od toga i to je to. E sad napravit ćemo ovdje registar dugme. Odnosno dugme za registraciju. Tako da idemo. Novi ovaj. Idemo napravimo ovako jednu dugmencija. I na tom dugmencu ću se da piše registruj se. E sada, prvo bih trebao poziciju da mu namestim. Negde u sredinu otprilike. I onda da mu ubacim tekst unutra. E sada, što se tiče tog teksta. Trebao bih za početak ovaj use box da smanjim malo. Znači otprilike tu. Možda malo veći i to je to. I to je to. I sada da ubacimo tekst u ovaj ovdje. Naš tekst draw. Znači prvo idemo stavimo boju na crnu. Idemo shadow. Da stavimo na minimalan. Bukvalno mi se pojavio snijeg na drugom monitoru, znači trznuo sam se brzo. I idemo registruj se. Idemo font da stavimo ovaj. Alignment na centar, da ga smanjimo. I da ga ubacimo u ovo ovdje naše dugme. Tako. I idemo da stavimo da je ovaj isto selectable, znači ovaj text draw treba da nam je selectable, ovaj bijela kocka, ovaj iza. I to je to, e da, treba ovo malo isto pomerimo ovamo. Valjamo ovu poziciju. Malo ka gore, e tako. I to je to, e sada pravimo one ivice koje sam rekao da ćemo praviti. Idemo u novi text draw. Idemo napravimo normalan text draw. I idemo da ga stavimo da bude tačka. E sada, kad smo stavili da je tačka, idemo primjet color, orange u ovom slučaju. I idemo da stavimo da nema shadow. Alignment na centar. Pozicija neka mu bude u. Idemo letter size. I sada idemo da isteglimo ovu našu tačku. Tako da izgleda kao neka ivica. Tako da sada ćemo to da uradimo za sve ove dijelove našeg text drawa. E sad nemojte staviti bude previše tanka, nemojte staviti bude previše debela. Bitno je da ova linija bude otprilike taman za svaku rezoluciju da se vidi normalno, ali da ne bude ni previše. Znači otprilike ovako možda bude. Sada samo pozicioniramo kako nam odgovara i to je to. I sad idemo da napravimo opet još jedan ovakav text draw. I ovakve text drawove sada treba da pravimo za svako mjesto gdje hoćemo stavimo ovo. Ja želim na svakom od ovih stavim i plus na ovu donju. Tako da ovo će da bude dugačak posao, a mi se čujemo kad ja ovaj posao završim. Thank you.
odradio sam sve ove ivice i trebalo mi jako mnogo vremena, međutim mislim da se isplatilo, tako da to je to od ivica. E sada treba da uradimo skin selektor i to je to, tako da ovdje ćemo da napravimo jedan skin, tj. Dodamo skin igrača. Dodamo ovdje jednu kocku, malo veću kocku ćemo ovako napravimo. I stavit ćemo skin model ID, neka bude 299, taj neka bude ovaj, kako se zove, neka bude cloud, stavit ćemo zoom na 1 i stavit ćemo, stvar nećemo se ništa mijenjati, to je to. E sada, malo ovako skin kao što možete vidjeti u pikselima. To je zato što drugačije ga ne možemo staviti, naravno ovo je slika, ako bi mijenjali poremetili bi sve, tako da malo ćemo samo smanjiti ovaj skin, tako, i stavit ćemo ga negdje ovdje otprilike, tako neka bude tu. I šta sam planirao, planirao sam da napravim ovako jednu podlogu ispod skina, tako da mislim da sam prvo to trebao da uradim, tako da ništa, vidimo se. Da, prvo ću napraviti definitivno te boksove, pa ću onda sve ostalo. Znači, ovako jedna podloga ispod skina na kojoj će skin da stoji. I opet sam se malo zeznuo, ne treba mi ovo, nego, aj uzet ćemo ovako. Napravit ću normalan tekst drag, stavit ću da bude tačka, kao i ovo što smo pravili. Da nema shadow, tako, neka bude bela boja, nije meni problem. Idemo letter size, da raširimo dovoljno veliko da može da izgleda kao neka platforma za stajanje. I ne brinite se što ovo blurovane sa ovako ivice, to je zapravo dobro da izgleda kao da stoji na nečemu što leti. Mislim, ono nije loša ideja, tako da, mislim da će biti ok veličina, stavit ćemo to otprilike tu. Ne treba bude u sredini i to je to. Tako ne, možemo. Sad idemo da napravimo naš skin opet, tako da idemo box, box, tako. Sad idemo, stavimo da je ovo, stavimo model ID 299, stavimo zoom na 1. Možemo staviti rotaciju, neka bude na primjer 10 stepeni, ajde ovako ukos, kao da izgleda nešto. Mada i ne moram, neko bude 0, ajde. I trebali bi ovaj skin sada pomeriti, međutim aj malo size probavam u tačkam. Jer realno trebao bi da bude veći. Mislim prvo letter size. Tako, pa onda size. Tako napravim skin da bude malo veći. Sad poziciju skina da promenimo. Neka stoji tu. Dakle, stoji skin tu i idemo, ne znam zašto ovako overlay, ali overlay neće biti u igri, tako, mislim, nadam se neće biti u igri, tako. E sad idemo, idemo da napravimo ovdje dva dugmeta isto za menjanje skina. To bi mogli, zapravo neka od dole piše ime skina, tako da tu ćemo dodamo neka piše ime skina. Neka bude cloud za ovo, neka bude tekst crn, naravno bez shadowa, tako idemo da isključimo shadow, idemo letter size da mu smanjimo, tako i poziciju da mu stavimo ovdje. Tako i sada idemo. Dodamo ovdje dva dugmeta za menjanje skina. Možemo i dole kako god hoćete, mada mislim da je dole bolje, ajde dole ćemo ga dodati. Sekundica, znači treba će nam novi tekst drav. I taj tekst drav će bude kocka. Tako, stavit ćemo bude skin, stavit ćemo da bude model ID 19131.
ćemo boja da bude narandžasta, stavit ćemo da zoom bude na 1 i stavit ćemo da rotacija Z bude 90. I evo ga, i sada ovo malo treba letter sizeovati tako, trebamo ga sizeovati ovako, znači ne toliko veliko, ali ovako neka bude tako otprilike, mislim će biti ok. Stavimo da je selectable i idemo da ga pomerimo ovde. Pošto ga stavimo ovde kao što vidite, malo će da nestane, tako stavit ćemo ga ovde. Mada što se mene tiče, ova tačka mi možda malo i smeta čak. Bolje je da sam napravio možda ovako, znači idemo tačku ovu poslednju, idemo destroy. I sad ću uzeti ovaj skin koji je napravljen, idemo ovako da ga dignemo malo gore. Tako tu, još gore, još, e tako. I sada idemo na ovo cloud gde je, idemo da obrišemo to. Idemo napravimo novi tekst, draw user box, neka bude tako velik. Ovako širok. I tu ćemo da stavimo natpis za ime skina. Tako da idemo ovo normalno, idemo align, shadow da isključimo, idemo boju crnu i idemo text, to jest font, text, cloud, idemo letter size malo da mu namestimo i to je to, idemo sada da ga stavimo tako negdje u sredinu tu. Ovaj box je malo preveliku stranu desno, tako da sad ćemo da ga smanjimo. To je ovaj box, je tako? Trebalo bi. Ćemo da vidimo. Zato je ovaj box, smanjimo ga na otprilike ovako. E sad idemo da uzmemo ovaj box. Ne, ovaj box ovde i da ga pomerimo. To je ovaj naš button ovde za menjanje skina, tako da spustit ćemo ga malo dole prilike tu, malo ovamo i to je to. I sad idemo da napravimo još jedan sa druge strane i onda ćemo napravimo ovde gore i dole kao ivice i to je to. I onda ćemo da stavimo da je ovo kao tekst zdrav za registraciju, tako da idemo da napravimo novi tekst zdrav, novi box bude tako velik. Treba da mu stavimo ID 9131, zoom na 1, ovo na minus 90, ovo na orange i letter size ovako. Malo ga povučujemo i sad size. Tako, i sad imamo poziciju. Prilike tako. Još malo ka ovamo, još malo ka gore. Ovaj je malo veći, ovaj prošli ću sada da uzmem isto malo da povećam ka dole, pošto vidim da je pljosnat, tako da imamo malo ka dole. Raširimo. Mislim da sad treba malo i ka ovamo da ga povučem. Mislim da je ovo sada ok, samo poziciju da mu promenim. Malo da ga odaljim. I to je to. I da stavimo da je ovaj isto selectable. I sad idemo da napravimo tačku. I da razvučemo ovu tačku. 48 minuta već snimam, znači umreću. Da razvučemo ovu tačku ovako. Sad ćemo da namestimo. To je to. Centar, pozicija tu. Idemo letter size i idemo ovo da razvučemo da izgleda isto kao i ovde ovi line-ovi koje smo pravili. Negde ovako bi trebalo to da izgleda. Ćemo ga namestimo tu, neka stoji. I onda ćemo ispod još jedan ovako da napravimo. Tako da idemo novi tekst draw. Idemo tekst, tačka. Shadow neka vam bude ovako 0, primit color na orange i
Idemo sada alignment ovako, idemo da ga pomerimo tu, letter size, i da ga razvučemo isto kao i ove gore. Inače ovdje napravim bude malo tanji, pa ću ove gore stanjiti, pošto mi je ovo previše debelo. Da je da otprilike ovakva debljina će bude ok. Idemo ovdje, stavimo dole. Tako. Sad ovaj gornji da selektujem još jednom. I njega malo da stanjim. Tako. I poziciju da namestim ka dole. I to je to. E sad malo da ga raširim možda još. Mislim da bi bilo potrebno i poželjno. Tako, i to je to. I evo ga, napravili smo naš registar meni. E sad ja kad ukucam itd. To jest kad izađem iz ovog TextDrive editora. Kao što vidite, od dole ima odsečan deo. Međutim, mislim da je to ok. Mislim da nam taj deo još neće trebati. E sad šta radimo? Idemo na itd. Idemo export. I sada smo sačuvali ovaj naš TextDrive. Tako da, to je to. Tako da sad kada se chat malo ispuni normalnim stvarima, ne dugačkim tekstovima, to bi trebalo otprilike da ne smeta ovom ovde selektoru skina i sličnim stvarima. Tako da eto. Eto, ja sam napravio neki example text draw za naše buduće klipove. Tako da to je to. Tako da ljudi, to je to za ovaj video. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, bacite subscribe, podelite ovaj video sa prijateljima. Ja sam crko radeći ovaj video, ali šta da radimo. Uglavnom, to je to. Ja se nadam da ste vi uživali, a mi se čujemo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!